Dobro večer, dobro večer. Imate bubice, možete svi da kažete dobro večer. Dobro večer, neko reče. E, tako. Malo smo se posjetili nekih lepih pesama i malo vratili emocije i zaista ja sam se naježio, pretpostavljam ova publika ovdje što vi kažete. Hvala vam svima. I kažu, večeras Sting ima koncert u Novom Sadu, ali ja se nijednog momenta nisam uplašio za gledanost, pošto znam da će ovo večeras zaista biti gledano, a toliko je poziva bilo i mailova da je to zaista veliko čudo. I svi su pripremili da snimaju to veče, da imaju za uspomenu vijek. E, dobro. E, sad ovako, posle, ja sam rekao najbolje posle 20 godina, evo zajedno na jednom mestu, pa pre svega, još jedan put dobro mi došlo i evo možda redom neka krenu prvo dame. Kako se sada vama ovako sve čini? Možda vaše emocije i reakcije na celu ovu priču. Ja sam ovako i trudim se da bude lijepo. Da ne bude ono... Da ne bude suza, ili tako? Da, da, da. A inače ovo mi je sve zadrtalo. Dragana? Normalno. Pa ja se nadam da niko ne bi pogrešno shvatio i to ako nam zasuze oči, kao što već jesu. Tako da mislim da je to apsolutno normalno, da smo mi... ovako jedna grupa ljudi koja je jako dugo bila zajedno, jako dugo se volela, radili smo, živjeli smo gotovo zajedno, tako da je apsolutno normalno da sada vladujete neke potpuno neke strašne emocije u ovom momentu. Sve je nabijeno energijom i ovdje tako vrca da imamo da. Tremu jedni od drugih, je li tako? Ne, šteta što ipak televizija neke stvari ne može da toliko prenese. Naravno da može, ali ne baš u toj meri, baš što se tiče te emocije i te energije koja trenutno vlada ovdje. Kemale, šta kažeš ti? Pa ne znam, meni je strašno lijepo i drago mi je što smo večeras ovdje i nemam riječi. Da čujemo ovaj Mileta i Sinana. Pa ja mogu da kažem da me je vratilo jedno 15-20 godina unazad. Znači, osjećam se često 15 godina mlađe. Pa čekaj, može mlađe, Mile. Ti je ovako kao dečarac, bruje strada, ti kao dečarac i dalje juriš ove mlade devojčice i sve ovo. Jel može mlađe? To. Zato to osjećaš tako, jel? Dobro. Sinane. On je već oplako sto. On je svoju turu. Ne sam da plačem, jer znam šta ćeš da mi kažeš na kraju. Evo, meni je veoma drago, stvarno. Poslije toliko godina, stvarno što Dragana kaže, mi smo bili jedna porodica, jedan sa jednoga, svi za svakoga. I tako da mi je mnogo, mnogo drago ovo, ti hvala za ovo večer što si ovo napravio. Ja se zahvaljujem pred svega vama i evo moram da kažem mojim gledalcima večeras, poštovani i dragi gledalci, cijela ekipa dolazi iz belog sveta. Kemal nam stiže iz Austrije, ako se ne varamo. Zapravo ja sam iz Novog Sada. Iz Novog Sada sa koncerta, da bome, ali iz Dragana nam dolazi također iz Beča. Šemca stiže iz Sarajeva. Mileta sam sinoć uhvatio u Sloveniji sa proputovanja. I Sinana iz Egipta koji se upravo vratio sa godišnjeg odmora. Ja se zahvaljujem zato što je Sinan zaboravio datum, on je mislio da je 21. Međutim, uz velike napore i veze, on je promijenio kartu, ceo put ga košta još 1200 eura, plus da bi se večeras pojavio ovdje. A ja sam ga zatekao u piramidama. Zatekao sam ga u piramidama, a moram Šemci posebno da zahvalim za lepu poruku koju je poslala i rekla, ne bih ovo propustila ni za što na svetu. O, da. Tako bilo, Šemci. Tako sam mislila. Hvala svima. Znam da svi imate puno posla i da ste večeras ovako zajedno ovdje. E, ali me interesuje zašto 20 godina niko ovo nije uradio? Gago prva. Pa da li ima baš 20 godina? Pa dobro, prilike, negdje to je blizu. 15-ak, tako nešto. 18, tačno. Ajmo na 15. Dobro, da. Bolje zvuči. Šalim se. Pa ne znam. Definitivno ne znam zašto je to tako. Lično mislim da je to propust raznih nekih televizija. Što ovom prilikom BN televizija ispravlja. Tako da mislim da je ovo nešto fantastično i možda samim tim i jače, pošto je posle toliko puno godina i te emocije mislim da ljudi osjećaju. I prosto nekako ja osjećam da publika, uopšte gledaoci i uopšte publika Južnog vetra, čak i ona koja se nije rodila, pa nije čak imala... Nije bila ni u planu da se rodi kad je Južni vetar postojao. Mislim da su sada prezadovoljni zato što posle toliko godina smo evo u ovoj emisiji zajedno.
Ideja se rodila, prosto svi ste bili kod mene u koktelu po naosob sa svojim prijateljima. Znate kakva je koncepcija koktela i večera su prijatelji zajedno, zato smo ih planirali da to napravimo. Ali ideja se rodila kada ste, Dragana, ti i Sinan bili i pripremili koncert za Tuzlu. I prosto smo tada negde, i kada smo uključivali, ne znam, i Shamesu i Mileta, smo više naroda čuli Kemala, otprilike ta Tuzla, Sinan, evo tebe da pitam, bila je zaista sjajna. Kažu, negde oko 5-6 hiljada ljudi je bilo na tom koncertu, tako? Pa dobro, ne znam tačno koliko je bilo, ali bilo je možda i malo više, nije bitno, ali šta sam teo da kažem, meni je bilo veoma drago, jel, šta sam teo da kažem, ja i Dragana posle toliko godina, posle 16-17 godina, jel, uvijek su bili ono, rekao sam i prošli put, Šemsa, Mile, ja, Dragana, Kemal je uvijek... A šta je bilo sa Kemalom, šta smo rekli? Kemal je uvijek, znaš, ono, sam, on je uvijek sam, ono. On se uvijek sam borio i uvijek je bio tu gdje smo svi. Znači, nije bilo odstupanja ko je bio popularniji ili bilo šta. Znači, svi smo punili bez obzira, ko i kako. Meni je bilo veoma drago. Tu je puno emocije bilo zbog toga što baš ja i Dragana posle toliko godina i da smo imali tako jedan uspešan koncert u jednom gradu gdje su proradile emocije i publike i nas dvoje. Koliko je moglo da primi, toliko je bilo ljudi. Absolutno, sad ja stvarno ne znam koliko prima, zato ne možemo da kažemo. Šta sam teo da kažem, tako da... Ne znam šta. Na temu ovo leteće, kad smo pričali, smijali smo se u više navrata. Kema je to koristio, tako Kemala, pa si kao leteći stalno skrećivo neke devojčice okolo, tako i devojke, bio prisutan, zato si se toliko puta i ženio. Jer si imao prostora i mjesta, tako, kolege nisu branili i smetale. Pa nisu, dobro je bilo. Pa nisu ni oni bolji, ni dvojice. Nisu, jel da? Ovdje možda se vidi. Ti si dan-dan grebeš. Se nadovežem, imao smo onu... Ja sam bio ipak tamo negdje u senci. To njih što su dvojice radili. Da, i ovi što ću. Ja i Kemal samo lajemo, nema od toga ništa. Nema od toga ništa. Može, pozdrav. Da se nadovežem, imao smo onu seriju koncerata Južnog vetra kad smo svi zajedno išli sa orkestrom normalno. I sad pjevamo pjesmu, ono, mi se volimo. Pjevam jedan dio ja, jedan Šemsa, jedan Dragana, jedan Sinan. I Kemal kaže, bas, Milo te bas, nađi me neku bataljugu da ja snimam. U ime ovih koncerata, dragi moji Južnovetrovci, stiglo je puno mailova. Ja pozdravljam sve gledalci. Slobodno možete postaviti pitanja. bmcocktail@yahoo.com je naša adresa koju već znate. Slobodno pišite i postavite pitanje večeras. Oni će na sva pitanja odgovoriti. Ali je bilo puno kolega. Ja pozivam ovog momenta možda. Večeras će biti uključenje mojih kolega novinara. Neće biti prijatelja, ali svakako pozivam sve kolege pevače, znači koji nas večeras gledaju. Znam da nas mnogo njih gleda. Ukoliko imate potrebu i želite da se uključite, slobodno to učinite. Brojeve telefona znate, a mi ćemo vas također ovdje vrlo rado primiti i porazgovarati sa vama. A u to ime i menadžeri su zvali, pa sad ovako. Amerika, javljaju nam iz Amerike, ukoliko je Južni vetar spreman da napravi veliku turneju. Turneja Debeljko, poznati organizator koga pozdravljamo. Zatim tu je Pera Tesla, tu je Ivan iz Kanade, menadžer. To su znači sve menadžeri za američko i kanadsko tržište pozivaju Južni vetar na jednu veliku turneju. Zatim kaže Siniša Kajmaković Gane Pecikoza, turneja po Srbiji, turneja po Bosni, ukoliko smo, kaže, raspoloženi da se vidi ovaj. Šta kažete nam tu temu, ko će prvi? Sinane, ajde ti. Preznojio si mi se nešto. Oh my god. Znaš ono o čemu se radi? Svi bi oni to da rade, ali na koji način? Na način, znaš šta, ajde da idemo na ulaz. A kako mi idemo na ulaz? Mi nismo na ulazu, nego... Nego neko drugi ulaz. Doneseš kesu i daš i kažeš doviđenja. Lako noć, prijatno. Mile, kako bi... I idemo na turneju. Kako bi ti, Mile? Pa stvarno to, mi smo razmišljali, imalo je... Bilo je ideja na tu temu. Bilo je ideja i baš sam imao nekih ljudi, organizatora raznoraznih, na tu temu nešto. Problem je, ništa ne bi se desilo ako ne bi šao kompletan ansambl Južnog vetra. Znači da su tu i muzičari. Pa ja mislim da bi to bilo baš ono najkompletno, da ide Mile, bas, šta ja znam, Perica, Zdravko i Sava Bojić. Evo da bi to djelovalo ovako pravo. Ja se lično ne slažem sa tobom. Koji je razlog, Sinane? Šta ti kažeš? Ja se lično ne slažem sa tobom, jednostavno zbog toga što smo nosioci nas pet Južnog vetra. I ja kažem iskreno, dobro, svaka čast, ja poštujem sve živo u životu, ali
ne bi ni Južni vetar postao da nije bilo nas pet. Svakako, mi je da Gilić je napravio tolike pesme i evo, čujemo sad komentari tvoj i Miletov. Šta mislite vi, recimo, evo, Šemso, večera si mi najmanje pričala, kako bi to izgledalo i da li bi uopšte ta turneja možda uspela? Kada su me pitali, ja sam rekao da je to mnogo skupo. To sam htjela reći, bilo bi lijepo stvarno, ali nemoguće postići menadžer da postigne novac za sviju nas, a Boga mi da ideš tamo čak daleko preko ni voda i gora i mora, za eto ne znam zašto, baš ne bi bila za, preskupo bi bilo. Mm-hmm. Gore nema da se skupi sada 5, 6, 10.000, 15.000, 20.000 kao... Pretpostavljam da su to neke, neke velike sale i velike koncerti da bi se tako nešto organizovalo. To je jedino i moguće da bi bilo isplativo. Ja ono što sigurno znam, a to je da bi to bilo ekstra uspešno. Znači, to bi sigurno bilo najbolje. Da, to bi bio haos. Ja to jako dobro znam. Međutim, postoji jedna druga stvar. Uopšte čak ne bih ulazila u to što se cene tiče. To je čak po meni nekako najmanji problem. Jesi. Lično mislim da sam ja tu negde najveći problem, pošto se ja nigde ne odvajam od mojih i tako to je meni trenutno. I svi znaju da ja jako malo radim, baš iz prostog razloga, zato što sad imam neke druge prioritete u životu, odnosno porodica. Tako da bih ja tu u principu, mislim, meni je žao da to kažem, ali ja bih tu najviše zatezala. Meni je iskreno žao zbog toga, ali je to prosto prirodno. A drugo, ono što bih ja volela i što se pokazuje evo i u ovom momentu, ja znam, meni su se ljudi javljali, znam i po svom sajtu gde se obraća moja publika, ne možemo da verujemo, divno, imat ćete jedan tako divan susret svi zajedno itd. Baš iz svih tih razloga, ja znam da je ova grupa apsolutno ušla u legendu. I to je divna stvar i ja ne bih dirala u to. Ja bih volila da jednostavno to tako ostane. Ali i Dubnići su ponovo napravili tu varijantu. Jeste, i to, i to je divno, ali njih ipak malo manje. Da, lakše su kupljivi. Da, lakše im je. Ali ne, bez obzira, meni je to jednostavno nešto toliko veliko da ja to želim ljubomorno da čuvam u svom srcu, u svom sećanju i uopšte ne bih dirala u to. I mislim da je ova priča u stvari više priča o tome nego, možda su se pogrešno izrazili. Ja lično mislim da ovu legendarnu grupu treba ostaviti i da sačuvati. Bude legenda i sačuvati. Kemale, ti si mnogo nešto ozbiljno večeras, pa, a? Ne znam šta mislim. Ne znam, mislim da bi bilo efektno kad bi mi bili recimo na stadion Koševo u Marokani. To bi bilo stvarno puno naroda. Ima ljudi koji nas nikad nisu videli zajedno. Da. Ima oni koji nas uopšte nisu nikad videli. I nekih novih generacija. 15 godina. Da. Na žurkama slušaju Južni vetar. Yes. Ja sam bila u šoku. Yes. Mislim. Yes. Mislim da bi to nije baš bitno više ni taj novac. Trebalo bi nešto prezati to narodu, odužiti im se za toliko godina koliko su oni nas kupovali i slušali. I, mislim, ne znam, moje je tako shvatanje. Dobro. Ja sad predlažem, pošto ste malo vas pričali, kolege mi javljaju sreće da bi trebali da pevamo, pa sad pretpostavimo kao najstariji, a ne leteći član grupe, ja bi pretpostavimo pozdravio Kemala, ako se vi slažete. Ali možemo? Svakako. Ajmo, Kemala. E, dobro, evo idemo brzo, stiglo je puno mailova i sponzora. Mi kolege javljaju da imamo nekoga na vezi, ja pretpostavljam, znači ne uključujemo gledaoce, ja vas molim, samo kolege pevače i moje kolege večeras, pa ja ne znam ko je sad na vezi, samo su mi rekli da imamo telefon. Halo, dobro večer. Halo. Dobro večer, ko je sa nama? Ksenija Konić. Ksenija su mi, dobro je moja koleginica Ksenija, da. Imamo uključenje, Ksenija, večernje novosti. TV novosti, ti ispravim. TV novosti, dobro, da. Ima uzbuđenja večera, Ksenija. Da li ti se dopada ova ekipa večeras? Da, jako mi je drago da su svi na okupu i da su baš u tvojoj emisiji. Reci mi, Ksenija, pretpostavljam, ja sam zamolio moje kolege večeras koji se javi da postave po jedno pitanje da bi bili ovako brzi i efektni. Pa evo, možda ti da izabereš nekog večeras kome ćeš da postaviš prva. A ako mogu, ako se ti slažeš, da postavim pitanje Kenima ovom auti. Slažem se, izvoli. S obzirom da je pre nekoliko godina snimio pesmu sa Jovanom, da li će uraditi još neki duet sa nekom pevačicom iz Srbije i ukoliko je odgovor posledan, ako možda nam kaže koji su to kriterijumi za odabir pevačica? Eto. Hvala, Ksenija. Hvala, bih rado snimio, nema veze. Uh-huh. Ja Jovanu nisam ni poznao kad je bio u pitanju taj duet i nikakvi uslovi ne postoje, nego samo dobra pjesma i sve u redu. I da je dobra ženska. Da. Nema, nije važno.
Evo, Ksenija, odgovor. Čućemo večeras još mojih kolega. Evo, puno pisama i mailova. bncocktail@yahoo.com. Ćao, hvala vam što ste ponovno pozvali goste najveću žensku zvezdu na prostorima bivše Jugoslavije. Jednu i jedinu Draganu Mirković. I sad, ovaj mail, u stvari, ovo je mnogo veliko pismo. Ja zaista izgubio bi 15 minuta kad bi ga čitao, ali ću ti ovo ostaviti. Hvala puno. Eto, ja i pitanje za Draganu. Imaš i pesmu koju su ti napisali. Divno. Sead Imamović, Cirih. E sad, kaže, pitanje za Draganu. Zašto Dragana ne održi koncert na Marakani? Ona to može, ona ima dovoljno publike koje da je podrži po tom pitanju. Jer kada vam mogu neki slabiji od nje, zašto ne bi mogla ona? Evo jedne pesme za Draganu. Hvala, ja ću sve to lepo uredno pročitati. Hvala prvo na pozdravima. Hvala na lepim rečima. Ja sam jednostavno presrećna i ovako. Znači, meni ne trebaju ni velike ambicije, ni ništa sada preterano, ambiciozno, koncert i bilo šta. U meni živi jedna velika ljubav prema mojoj publici i uopšte jedno veliko zadovoljstvo što postoji toliki broj ljudi koji mene vole. Tako da ja priznajem, imam nedostatak ambicija, ali zato imam višak ljubavi koji onako vrlo, vrlo često delim ljudima koji me vole, tako da, eto, nekako. A veliki koncerta je bilo u karijeri svakako? Bilo je prevelikih koncerta i puno koncerta. Imam stvarno bogatu karijeru, tako da, molim vas, razumite me, ništa nije u pitanju, samo, eto, prosto previše sam okrenuta ljudima koje mnogo vole. Tako je. Balkanska pevačica nagradu je dobila. Mi ćemo i o tome nešto kasnije. Kaže, srdačan pozdrav cenjenim gostima Južnog vetra, Šemsi, Sinanu, Miletu, Kemalu, Dragani. Pitanje za sve goste. Postoji li mogućnost da neko od njih obnovi saradnju sa Miodragom Ilićem? Mislim, svi Petro su bili veoma slavni dok su bili u Južnom vetru. Neki od njih su i danas, ali ne onim intenzitetom kao što su bili tad sa Južnim vetrom. Posebno pitanje šta misle o Hanki i Paldobi i tako dalje. Ajmo prvo na ovo da odgovorimo. Izvolite redom. Ajde. Kemale, brzo. Nisi čuo pitanje? Jesam. Sediš na ušima, Kemale. Jesam, ne znam. Ja se izvinjam što se Kemal malo uspavao, mislim. Otpravo svoju deonicu, pa govori sad možda odmori. Sve sam ja slušao, ne znam. O saradnji sa Južnim vjetrom, možda da dođe ta saradnja ponovo. Ja nisam, ne osporavam. Mila je odličan autor i kompozitor. Vrlo rado, zašto ne? Dobro, Dragana, brzo. Ja bih prvo pozdravila sve ljude koji su bili u Južnom vetru. Znači, Mileta Basa, Pericu Zdravkovića i Savu Bojića. Znači, puno ih pozdravljam ovom prilikom. Sjajni su bili kao Južni vetar. Bili su stvarno fantastični, nenadmašni i ostavili su ne pečat, nego nemam izraz za tako nešto. Znači, prvo, to su ljudi koji su uneli potpuno inovacije u narodnu muziku i modernizovali narodnu muziku, tako da definitivno će ostati zabeleženi po tome. Što se tiče Mileta Basa, mi smo se viđali, ali iskreno, privatno smo se viđali, tako da. Pa dobro, i to je nešto. Da, tako da je to meni nekako uvek draže nego da specijalno pričamo o poslu. I opet kažem, neke stvari koje su legendarne nekako ne treba dirati. Izvolite vi. Ja isto ih pozdravljam sa trojicu i ljubim i sa trojicu mi je draga najviše uvijek, ne znam zašto, ali. Pa dobro, svima je on nama onako najdraži, da, to stoji. Da, ono kao nešto, on, glava kuće. Da, da. Meni je žao što je to već davno, davno se razišlo. Tako da je tako i neko i zahlađenje nastavilo vezano za tu saradnju. Da li je obostrano, ne znam, ali voljela bi kada bi to se jednom desilo. Ali svi zajedno. Da, dobro. Mile? I da, ono, tačka na i. Pa ja sam isto to rekao, mislim. Koncert bi bio vrlo interesantan, ali da smo svi zajedno. Ne samo da znam samo pet pjevača, znači kompletno Južni vjetar. A što tiče te saradnje sa Miletom, mi stvarno imali smo jednu, svi smo mi imali jednu 10 godina tako jedne plodne saradnje sa Miletom. I koja je napravila uspješne karijere svima. Pa svima. I to su neke naše temelji na ovo je šta ja znam. Svako se, i na što je vrlo, na što je vrlo je bitno što smo mi sada i posle raspada Južnog vjetra, ne raspada, jednostavno tako je desilo da smo možda svakom svoju, ostali svi uspješni, znači niko nije od nas. Jer vrlo je rijetko da se neka grupa raspadne i da ostanu opet ljudi svi uspješni. Pričat ćemo na tu temu, evo tu su i gledalci. A što se tiče, kaže, svaka danas, dobra pjesma dođe. Ali ne intenzitetom kao što ste bili tada. U tom smislu pa ćemo malo o tim oscilacijama da govorimo. Sinan, još samo tebe da čujem, molim te. Pa ništa, ja bi najviše volio stvarno i bila bi mi jedna velika želja, na primjer, da stvarno, ali svih nas pet i njih trojice, evo ja ih sve, svi trojicu pozdravljam i mnogo ih volim,
volit ću ih uvijek do kraja života. Ukoliko reše? Bože moj, mi smo na raspolaganju, mi smo ostavljeni, nas pet je ostavljeno kao... Kučić. Ne, kao ovce, kao ovce bez pastira. Da, kao ovce bez pastira. Ali ipak evo, Bože moj. Najvažnije je da imamo jednu divnu prošlost. Posle 20 i nešto godina. Doći tu situaciju. Mi smo uvek u životu imali samo jednu stvar. Imali smo da dođemo svake godine i evo ti pesme, snimi i zdravo, ajde kući. Mi nismo razmišljali o tim stvarima. Nikad za 20 godina. E, onda odjednom dođe neki raspad istog sekunda i nas pet ostane tačno kao ovce bez pastira. A gde sad ja? Ja ne znam ni da izaberem pesmu. Ja sam imala sreću, ja sam imala Raku Đokića koji je bio moj spas, iskreno. I sad na ovu temu bi mogli da, ja ne bih produbljivao ako se slažete sa mnom, na ovu temu bi mogli da drugačije razgovaramo. Ja znam i mišljenje Mileta Basa koji večeras nije teo ni da se uključi i nije želao da bude gost večeras. Zbog emocija. Zbog emocija i zbog nekih njegovih razloga koje on meni rekao. Ja ne bih želao da diram sada to. Tako da u tom smislu... Pa ja non stop to govorim. Ne dirajmo ljudi u nešto što je tako veliko i lijepo. Šta biste o Hanki Pandom? Zovu me i pitaju za Hanku kada će biti gost. U novoj sezoni obavezno će biti gost. Sve najlepše. Sve najlepše. Tako, to smo i očekivali. Srećan pozdrav svima, puno uspeha, posebno Šemci Suljaković. Ako može jedna pesma sa jednog singla uživo, malo Šemca da otpeva, to je Gledam srećne ljude, Mirko Austrija, Hvala od srca. Biće kasnije. Trebali bi da pevamo Šemcu. Ajmo da pevamo malo. Ajmo Šemcu da podijemo pa ćemo dalje. Ajmo. Draganu Mirković, pitanje. Kada će konačno taj beogradski koncert na koji čekamo punih 8 godina? Puno pozdrava od Miloša iz Beograda. Hvala puno na pozdravima, hvala na divnim rečima. Jo, ja sam već rekla, čini mi se. Da, nećemo o koncertima. Nemojte o koncertima, molim vas, tako mi je lepo. Pozdrav za najbolji sastav koji se pojavio do sada na estradi. Pitanje za sve, šta mislite da se ponovo u tom sastavu pojavite na nekom koncertu? Opet smo pričali dobro. Ili eventualno jedna nova zajednička pesma, autori javite se. Eto, to može. Prava stvar. Jelda, dobra, sjajna ideja. Poseban pozdrav za dokazano najbolju pevačicu Draganu Mirković. Kada će biti koncert u Beogradu? Dobro. Ovo je najbolja emisija koja je mogla da se organizuje u ovom sastavu. Pozdrav za ceo sastav Južnog vetra. Jedan najveći za moju omiljenu našu kraljicu Draganu Mirković. Dragana, najjača si. Dragana, šta je ovo večeras? Da mi idemo kući. Nemojte da me... Ne, šta je? Jedna mala molba. Nemoj, pusti. Molim je da mi ispuni želju da mi otpeva samo refren presme koja je obeležila period u Južnom vetru. Čekaj me još malo. Molim te. Znaj da te Srbije očekuje na koncertima, kaže Marko. Koja je to pesma, Dragana? Hoćemo zajedno. Hajmo zajedno. Da. Pa evo ovako, nadam se da pamtim tekst. Čekaj, čekaj me još malo, moja tajno mladalačka. Prva sreću, prva sreću, prva suzo, devojačka. Bravo! Imamo nekoga na vezi. Halo, dobro večer, čuj ko je. Halo. Goran, kolega Goran Jovanović. Nije Goran Jovanović, Čomore, Nikola Iđan je. O, poštovanje gospodine Iđan. Ja sam pozvan. Dragi moji prijatelji. Dragi naš prijatelj. Evo 20 godina, prije 20 godina ja sam organizovao turneju Južnog vetra. Bio me velika čast i zadovoljstvo da radim s tim ljudima koje su najveće zvezde u bivšoj Jugoslaviji. Nikola, kako je bilo, kako je tada bilo i šta bi se sada dogodilo da ponovo krenete? Bilo bi isto ludnica, To je nezapamćena turneja 86. gdje je svaki dan bilo po 15-20 hiljada ljudi na koncertima. Još to je bilo para, ljudi moji. Ja i sve volim i pozdravljam. Nikola kaže, Mile, kako kome? Je to sve menadžerima u džep izgleda? Ne, to je bilo sasvim na drugi način organizovana turneja. A Nikola džak, pa... Kroz kukuruze! Šalimo se, Nikola. Neće se više opeći. Reci Sinanu da sam pokosio travu da dođe na vino. Evo, Sinđo, čuo si. Hvala Nikola, pozdrav što si se javio. Pozdravimo i pozdravljam. Sve, pozdravljam, gledam emisiju sa zadovoljstvom. Hvala puno. Stavljam se vama, hvala lepo. Također, pozdrav za Draganu, pitanje što misli o Ceci. Sve najlepše. Dobro, Jelena kaže, ovo je najbolja emisija koja mogla da se organizuje. Dobro, to smo već rekli. Pozdrav tebi, Gorane, hvala. Veliki i najljepši pozdrav za tvoje prilepe goste. Posebno pozdrav za Sinana Sakrića i Draganu Mirković. Ako nije problem da Sinan otpeva ili makar jedan deo pesme, reci sve želje. Reci šta treba, skinut ću srebro, biser sa neba, ukrotit ću zvezdano jato,
Nema šta neću za tebe zlato. Bravo! Veliki pozdrav od Adisa iz Danske. Jedno si iz pogrešnog tona. Malo sam ti intonaciju ovaj poremetio. Veliki pozdrav najvećoj zvezdi na našem estradu. Gaga je najbolje što postoji na našoj estradi. Veliki poljubac za nju. Ćao Gorane, da budem prvi sa pitanjem ako može. Najprije pozdrav za sve goste, posebno za Sinana. Pitao bi kad Mile Bas planira da uzme harmonikaša u ansambl Južni vetar? Pa sad to ne možemo odgovorimo. Ovo sad što radi sa Savom je dobro, ali nije maksimalno. I nije interesantno čuti zvuke koji su stalno skopčeni sa gitarom od Save. Treba malo i harmonike u pesmi, možda kaže da se Perica vrati. To kaže Rinaldo. Dobar provod večera svima uz legenda Južnog vetra. Želim vam Ramo Muminjović, Barakovci, Švedska. Želim vam svima lep odmor za predstojeće leto. Hvala najljepše. Dobro. Ja pozivam evo da mi se kolege jave da uključimo. Ja ne znam da li sad imamo već nekoga na vezi. Imamo. Halo. Halo. Dobro večer, Goran Jovanović, magazin Svet. Evo, konačno. Da, ja sam već pozvao... Da ne budu greške i zabune. Gorane, izvoli, molim te... E pa evo ovako, ja znam da je vama vreme večeras dragoceno i ja sam ovdje uzbuđen, mogu misliti kako je vama. Ali ću iskoristiti priliku svakako čestitam BN televiziji, gospodinu Vladi Trišiću i tebi Gorane, naročito na uloženom trudu po ovoj emisiju koja po meni otvara jednu novu stranicu u istoriji srpske televizije potpuno. Hvala puno. Čestitam vam i želim vam još puno svima ovako lepih emisija i ovakvih uspeha. Hvala Gorane. Pošto ova emisija večeras presedan, definitivno, onda ću i ja napraviti presedan pa ću biti malo manje tabloida nego inače. Tako da, moje pitanje ide Dragani Mirković. Dragana, dobroveče, divno izgledaš. O, hvala, dobroveče, pozdrav također. Moje pitanje je, pošto si se ti već postvarila, jeli, kao pevačica i kao poslovna žena i kao majka, koja ti tri segmenta su ti najbitnija? I da li imaš nekih neostvarenih želja i ambicija na bilo kom od tih polja? Pa hvala, sjajno je pitanje. Definitivno ja mislim da svi znaju šta će odgovoriti, a to je da se najlepše osjećam u ulozi majke i da sam tu apsolutno najostvarenija. Ne postoji neostvarenih želja iz prostog razloga zato što sam imala sreće, toliko sreće. Bog mi je dao sjajnu karijeru, predivnu publiku koja me je bukvalno odgajila i uz koju sam odrasla i postala jedna zrela žena, ja mislim iskreno na pravom putu, znači sjajna publika, to moram da kažem, i koji su volili prave stvari, prave poteze koje sam vukla u životu i jednostavno ja nemam neostvarenih želja. Eto, hvala ti. Mislim da si stvarno postigla puno, a sad samo bih htio da se vratim na onu priču o koncertu. Definitivno daj i ja večeras malo da vas sa time operatim. Definitivno u duhu ovog spektakla koji je nedavno bio na Ušću, mislim da bi Ušće bilo premalo da primi publiku koja bi došla var sve da čuje zajedno. I mislim da odatle niko trezan ne bi izašao, tako da još jednom razmislite o tome. Definitivno da treba da napravite takav koncert. Kolega, nagrdili bismo se. Najveći pozdrav od svih nas ovdje, ja mislim da svi dele moje mišljenje. Tako je, hvala Gorane, nagrdili bi se na tom koncertu, bolje da budemo mirni, jer tako. Idemo dalje, kaže, hello, Goran, pozdrav, kakva je emisija, najbolja na svetu, najbolji pevači, ja sam Elvis iz Ulma. I mene zanima pitanje za Kemala Malovčića, kada dolazi Ulm ili Stuttgart? Pa iduće subote sam ja u Stuttgartu, pa moćemo se vidjeti. Evo, vidite odmah. Pozdravam sve legende u studiju, jedno pitanje za Mileta. Još pred novu godinu je Mile rekao da će u aprilu imati koncert u Majdanu u Tuzli, pa eto, prošao je april, pa se pitam hoće li taj koncert i biti. Pozdrav, Bega iz Tuzle. Pa malo je Tuzla bila bombardovana sa nekim koncertima ove zadnje vrijeme. Znači imali su, Dragana i Sina su imali koncert, pa je... Ne znam ko još ima, znači Ljuba Aličić, pa tako, pa ipak sam to prolongirao za jesen. Puno pozdrava svima u studiju, posebno Kemalu i Šemsi od Džavida i Nadire iz Beča. Poštovanje, pitanje za gospodina Malovčića. Da li se je pesma sa novog albuma pod nazivom Cigra? Čigra, da. Normalno na kompjuteru nema ča. Čigra, drugo pakovanje, Plave ciganke od Mileta Kitića i dokle će hitovi Ibrahima... Turski pevač, da se nalaze na našim aktualnim albumima, pogotovo na Kemalovim. Šta kažeš Kemal? Pa recimo Čigru, ja nisam radio, to je Goran Velinov radio i nek to pitaju njega. Poneku pjesmu ovako svi uzmemo. To su muzičari sajta www.xu.tv. Evo, bez ljutnje, ali staćemo kad mi muzičari sve nacunjamo. Nije mi baš jasno, ali dobro.
Pozdrav za Sinana i molba da Dragan i Sinana otpeva jednu pesmu, ali pitanje, da vidim samo, svi grešimo. Nešto malo ovako, možemo li? Ili da pevamo malo, da čujemo sa Sinana ovako ovde sa podijuma. Ajmo da pozdravimo Sinana. Videli smo malo EPP-a i ja ću nešto kasnije da kažemo o sponsorima. Evo, na vezi trenutno ima, ja sam pozvao kolege, javljaju se, drago nam je da je tako, tekstopisac Miodrag Radomirović je na vezi. Želimo mu dobroveče i dobrodošlicu u ekipu Južnog vetra. Dobroveče, pozdrav svima. Odakle vam se javljate? Ja čujem sebe. Jel sve u redu? Samo malo televizor da utišamo. Bravo, pričamo u slušalice. Mislim da je sada bolje. Pitali ste me odakle se javljam. Javljam se iz najpoznatijeg mesta na zemaljskoj kugli u ovom trenutku, iz Severne Kosovske Mitrovice. O, pozdrav! Evo i vas da pitamo, vi ste dosta pisali za Južni vetar, za ove lepe pevače ovde i dobre pevače, pa neke vaše utiske? Pa evo, gledam kao i svi ljudi ovde na Severu Kosmeta, BN televiziju, sve čestitke na programu i mislim, nema reći što se tiče svega što radite, trudite se naravno da priuštite srpskom narodu na ovim prostorima dobar program. A za mene je ovo posebno uzbuđenje, poseban trenutak, obzirom da su to moji veliki prijatelji i da se u ovom trenutku osjećam prvog susreta u hali sportova u Kosovskoj Mitrovici 87. 88. Mila i Šemsa će mi ispraviti ako nisam u pravu. Sećam se onog velikog koncerta na Trepčinom stadionu kada su svi bili u ekipi. Naravno na čelu sa velikim Miletom Basom sa kojim sam se malo čas čuo. I to je za mene jedan od najlepših trenutaka u životu. Tada je krenula ta naša saradnja i za te saradnje je ostalo pa po 30-ak pesama za svakog od pevača koji su trenutno u studiju. Pomenut ćemo i ostale koji nisu tu, Luisa, Srećka, Šušića i ostale. Ali ovo je četvorka koja je obeležila jedan petorka. Tako je. Slažemo se, hvala puno, pozdrave, evo, verovatno i vi se zahvaljujete. Normalno. Mi ćemo dalje, evo dok se uključe neko od mojih kolega, kaže samo mali pozdrav u prolazu za najbolju pevačicu Šemsu Suljaković i ujedno pozdrav svima koji me pozdravaju, kaže Jadranka iz Gunje u Hrvatskoj. Hvala lijepo, kaže, smem li da pročitam ovo što piše, sve kako piše? Sve čitam. Smem. Pozdrav za sve i jebi ga, ne mogu da se odlučim ko je najbolji. Izvinjavam se gledalcima. Mail je tako stigao, evo ja sve čitam, kaže, svi su naj, a za Kemala, javi mi kad poželiš 16. put da se ženiš, čao, kaže Gara iz Nemačke. Pozdrav za sve goste u studiju, naravno najboljeg moderatora zapadno od Kaira piramida, Gorana Čovana, nisam baš razumeo sad ovo dobro. Pitanje, da li je moguće da Mile Kitić skine naočare? To ja ne znam. Ne. Mičko? Evo, aplauz. I nije prvi put, ne, već su skinuli naočare, tako? Ali ovako sam opasan. Ali bolje da skinemo naočare nego pantalone, onda smo opasniji. Apsolutno. Jel' tako? Dobro. Gledam BN televiziju neki par godina od kada imam kablovsku i ne volim narodnu muziku, a posebno šund muziku. Ali ovo je najbolja emisija do sada i mislim da dugo neće biti prevaziđena. Zahvaljujem se na takvoj izvanrednoj ideji da se ove zvezde ponovo vide, sav se ježim gledajući ih, posebno slušajući. Alal vera za ceo BN, pozdrav svima u studiju i molim objavite kada će biti repriza ove predivne emisije. Nisam verovao da će se ovako nekad ikada desiti. Živeli repriza sutra pre podne od 10 sati, ja se nadam. I negde u petak, to znam kad je satelitski program u pitanju, što se tiče zemlje, ne znam. I mi smo se naježili. Dobro. Jel možda imamo telefonsko uključenje, ja sad ne znam. Molim kolege, evo dok bude uključenja, idemo dalje. Želim pozdraviti sve, posebno Sinana, za kojeg smatram da je najveći pevač u istoriji posle Šabana Šaulića. Pitao bih Sinana kada planira turneju po Skandinaviji i jedan veliki pozdrav Sinanu i ostalima, Meho iz Danske. Ovo je namještak. Meho, koliko si stavio? Pa evo, ja sam u pregovorima sad, možda za septembar, tamo oktobar imao, već sam u pregovorima za Skandinaviju, jer stvarno nisam bio 2-3 godine. Ali evo, čuli smo da ne možemo odlučiti ko je najbolji. Malo čas je Mile, kada smo pre početka emisije rekao, ja ću da kažem ko je najbolji. Razmisli ko je najbolji. Ne. Nisi dobro čuo. Nisi dobro čuo, jel da? Ko je najgori? Ko je najgori? Kaži mi, ajde, to ću odmah da pustim da kažeš. Ko je najgori? Ja. Ja! Evo, sad se javljaju. Imamo koleginicu Storija na vezi, Mira Višnić je sa nama. Miro, dobroveče i tebi.
Dobro večer, veliki pozdrav za sve goste u studiju i najboljeg voditelja definitivno. Pohvala za emisiju, zaista je fantastična. Hvala. Emisija je zaista fantastična i ja ću zaista iskoristiti priliku ovako u udarnom terminu da svima kažem da čitaju magazin Story, jer je to magazin u kom zaista ima šta da se pročita. Hoće li a jedno pitanje za Mileta Kitića. Stop. Hoće li moji gosti biti na naslovnoj strani? Evo, čim mi daju neku ekskluzivnu priču, čekaj ih naslovna strana bez ikakvog pogovora. Tačno, ajde aplauz! Idemo. Ja imam pitanje za Mileta Kitića. Pošto je poznato da imate uspeha kod pripadnica lepšeg pola i da jel te veoma rado flertujete, što je u više navrata i dokumentovano fotografijama, mene zanima koji izgovor koristite kada se opravdavate supruzi Marti Savić. Eto, to je još jednom veliki pozdrav za sve dosta studija. Hvala, ja kažem, Miro, pozdrav za tebe. Novinari rekao, izmišljaju sve, sedma sila rekao. Dobro, čuli smo odgovor, znači novinari izmišljaju. Ja se ne slažem sa tim i ne dam na moje kolege. Ma ne, Mile, društveno, uvijek imao puno drugarica oko sebe i to. Ja vidim od Keme. Dobro. Ti reši do kraja emisije, Gari, da odgovoriš za ovaj 16. put. Pa nema više ženbe, gotovo je. Gotovo je, završena priča. Dobro. Puno pozdrav za sve u studiju, poseban pozdrav Šemsi, Draganu, Miletu, Sinanu i Kemalu. Pitanje je da li jedan od njih ili svi dolaze ovo leto u Kozarac. Melina iz Holandije pita da li neko od vas muškaraca dolazi u Kozarac. Ja dolazim u Kozarac. Već ja dolazim u Kozarac. I ja isto. Ne znam, bazene, ja ne znam plivati. Znači svi dolaze u Kozarac. Da, da, neće. Na bazene malo se kupam. Tamo su bazene, ja ne znam plivati, zato ne znam da li ću. Nećeš, dobro, nisi plivač. Hoćemo i Dragane. To Gorane kaže, najbolji pevači si uzeo, Boga mi. Kada dolazi Kemal u studiju, smo čuli, znači, poznam sve pevača, posebno Kemala. On mene poznaje, kaže Elvis Makedonac iz Ulma. Jest, znam ga, pozdrav. Pa iz Ulma nešto često stižu i ti si potplatio izgleda ovo, jeli? Nisam. A nisi, dobro. Veliki pozdrav Shamesi iz St. Lake, City, Kanada. St. Lake. Od Kenana, dođi nam opet. Dočiću. Igrala je do mene također. Malo nejasno. Pozdrav ostalima, čao. Čitam sve, dobro. I njega pozdravljamo. Jedno pitanje za svakog gosta, posebno da li neko namerava da ima koncert u Beogradu, veliki pozdrav, nećemo opet u koncertu, posebno pozdrav za Sinana, pozdrav Gorane, hvala, svaka čas kada si ovo uspeo, znaj da ćeš i ti sa ovom emisijom pripasti u legende, hvala puno, pozdrav sve članove, posebno Sinana, mog idola, a nisam jedini znao, znam samo mu reći da zaboravi tu kesu, jer smo mi njegovi verni slušatelji. Ne razumem, zaslužuje da nešto napravi za manju cenu, nije sve u novcu. A, to je ona priča za onu kesu. Oto, vidiš kako kažnjavaju? Da nije neki menadžer možda. Nije, Samir Holandija. Pa daj verovati. Dobro, puno pozdrav za Kemala Malavčića, Šemsu i ostale. Ako može Kemal da otpeva pesmu Ameriko ili dve kule, da li će Kemal dolaziti u Bostonu u Americi? Ajde malo Ameriku samo. U jesen. Dobro. Evo pjevati, ja sam promukao na koncert. Promukao si, da. Kema je radio veliki koncert u Novom Sadu, u Spensu, ili tako? Kako je bilo? Super, fino bi. Imamo i snimke ako budemo stigli. Puno pozdrava jedini iz Amerike. Drago mi da ste večeras na okupu. Prosto zračite pozitivnu energiju. Kemalu se zahvaljujemo na predivnom nastupu u Brusu. Hvala što ste nam ulepšali ovo večer, porodica Lukić iz Brusa. Hvala, pozdrav. Dobro, ajmo malo opet da pevamo. Mislim da je na redu Mile Kitić, ako se ne varam. Tako, ajmo Mile, pozdrav. Evo da pozdravimo sponzore Kafe Posla Sličenica San Marko iz Bjeljine. Telefon je 201389. Znate da možete proizvode San Marka kupovati po celoj Bosni i Hercegovini. Znači, kaže Spektar Drinks Okići također, kupuju se u celom svetu. Ivane, molim te, posluži moju publiku sa kolačima. Neka publika malo jede kolače, nek se sladi dok ja čitam. Salon nameštaja Nova Forma Šamac, nalaze se u Šamcu 054-612-581 Bjeljina Zvornik. Zatim salon nameštaja deo Jela iz Bjeljine, Svetog Save 38, Cvećara Mimoza iz Bjeljine, ulica Neznanih junaka broj 18, 207184-208000, sve vrste rezanog cveća, kompanija Božan Cosmetics 0552-11201 i 0552-11202. To su sve naši prijatelji. Kad je u pitanju Cvećara Mimoza, samo malo za moje gošće, ja sam sad privezan pa moram gošće da zamolim da dođe malo bliže meni. Iz Cvećara Mimoza, evo poklon za gošće, izvoli ga go. Evo i za Šemsu, može pozdrav za Cvećara Mimoza. A i ni momci nisu ostali bez poklona također. Bolje da vam je sponsor MB.
Pa i ovo je neki deal garantovano, ovaj, sad što je Milo uradio, nema veze. Pošto su ovo zaista legende i velike zvezde, kompanija Božan Cosmetics poklanja lepe proizvode, znači set spa programa, znači kada uživaju, kada se kupaju, tuširaju. Za ovakve velike zvezde, ja sam to imao prilike da kažem i kada je Ceca bila u gostima, sve zvezde se kupaju u mleku, kavijeru, vi ste zaista tolike zvezde da možete da se kupate u kavijeru, a spa program to ovaj, dozvoljava. Znači kompanija Božan i gospođa Božan vas pozdravlja. I tu je znači ceo program, evo, soli, mirišljave, znači kavijer i ostalo iz kompanije Božan. Pa sad opet molim goste, ili ne, da mi pomogne recimo Ratko. Dođi Ratko. Dođi Ratko, ajde cure, pozdrav za Ratka. Neoženjen. Evo, svima, kreni redom Kemalu. Ratko je neoženjen, da vidimo. Evo, za Kemala, za Gagu, za Šemsu, za Mileta i za Sinana. A ovo ćemo se kupat fino, a? E. Ladu, to je tako, imamo i za publiku iz kompanije Bože nešto kasnije. A sad idemo dalje. Imamo još desetak minuta, moramo da budemo brzi. Veliki pozdrav za legende naše narodne muzike. Najbolji ste, Gago Ekstra izgledaš. Ako bi mogla da otpevaš pesmu uživo kroz šljivike i livade, pozdrav iz Brusa. Može. Može, malo. Kad bi znao kako čeznem, dok te čekam tu bez nade. Da mi dođeš sa osmehom kroz šljivike i livade. Evo. Pozdrav meni, hvala. Familija Steviće zahvaljuje meni i gostima na ovakvoj emisiji. Hvala svim pevačima i pevačicama što su danas tu ponovo zajedno sa nama. Mnogo vas volimo. Svima vam u studiju sve najbolje. Teodora, Marka, Daliborka i Zoran iz Rotterdama. Zdravo Gorane, pozdrav za sve goste Južnog Vestra, naravno za mog druga Kemala Malovčića. I hteo bih da pitam da li će koncert u Nemačkoj biti uskoro. To smo već čuli, ali tako? Idemo. Dobro. Veliki pozdrav za Šemso od familije Skalić iz Švedske. Šemso, da li se sećaš Sejda Skalića? Zajedno ste radili u Švedskoj prije prilike 20 godina. Kako ne, to je godina. Naš kolega. Eto, i mi njega pozdravljamo. Dobro. Hvala. I pošto ima još mailova puno, imamo telefonsko uključenje. Mislim da je koleginica Vesna Tasić na vezi, ako se ne varam. Halo? Jeste, ja sam. Dobro večer. Dobro večer, Vesna Tasić, Frankfurtske vesti i Skandal, list koji se također puno čita. Pa Vesna, želimo ti dobrodošlicu večeras. Hvala. Drago mi je. Izvoli. Evo, ja sam da malo presedala na jednoj predivnoj terasi sa prijateljima, gledali smo koktel i svi su bili zadivljeni time kako Šemsa izgleda. Hvala! Ljudi umiru od razoznalosti da saznaju koliko dama ima godina. Vesna, ili ima neki baja tu ovaj, što sedi na terasi? Da, to sam da. Ma ima, naravno. Ima neki mušterija. Kaže, svi umiru od radoznalosti koliko Šemsa ima godina. 25. Ali neka to ostane tajna. E, dobro je. Da, dovoljno. Da li, dovoljno neka, za baju. Ako može da nam otkrije tajnu kako tako fantastično mladoliko izgleda. Majka priroda. Dobro. Majka priroda. A evo, sad smo dali malo i preparate kompanije Božem, pa ćemo da doradimo još ako nešto zafali. Odlično, za sad ne fali više ništa. Eto, vazi. Hvala lako, kako mi to vidimo preko ekrana. Puno, je to bilo to, Vesna? Hvala. Veliki pozdrav svima. Hvala, ljubimo te, imamo još malo vremena. Evo, ja molim gore direktora, normalno koga da molim drugog. Ukoliko se u zemlji, to jest u državi, nije dogodilo ništa toliko važno, direktore, a gledaš nas trenutno, produži nam bar 20 minuta, pola sata, a vesti neka idu kasnije. Jesi slažu publika. Ja sad ovaj, potrebno da čujemo i Draganu Mirković. Idemo, pozdrav. Evo, čuli ste šta kaže publika, a zaista kažu da je ovaj, u zemlji trenutno je u državi najveći lom ovaj večeras ovdje, tako da dobili smo produženje do 11 sati, večeras do 23. Ovo znala se Haljica ovdje. Idemo dalje. Interesantna je naša utakmica, ne o to moram. Dobro. Veliki mogu nešto da kažem? Kaži Gago. Izvinjam se onima koji su pisali to, ali ja moram nešto večeras da kažem. Ja sam ove ljude nenormalno puno volela i volim ih i dan danas. I niko nema pojma u stvari koliko su to sjajni ljudi. Ja moram da nešto kažem u vezi toga. Mile,
i Kemal su uvek bili najneozbiljniji i užasno sam se smejala sa njima. To je stvarno istina. Dvorske lude. Ne, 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 ali stvarno oni šta su radili, mislim na anegdote, na neke tako šale. Ne, sjajni, stvarno, ja sam uživala sa njima. Sinan sjajan kakav jeste, sa milion hitova i tako dalje. Ali još nešto moram da kažem. Ali drugarica Šemsa. Nikoga nisam volela kao što sam ovu ženu volela. Ali... Nemoj, ne plačeš, rekli smo nema plakanja. Nema plakanja, rekli smo. Nema plakanja. Nema plakanja. Nema plakanja. Rekli smo. Pa što si morala sad to pokvariti? Mogla je to i posle, a? Da. Dobro, ovo je da, zaista... Ja se izvinjam, stvarno, ali... Ali to je srce i to je u stvari ova emocija i neka. Ona je malo rekao prošlost, ali to je još uvijek. Ne, naravno. Znam da je tako i da Šemsa također isto misli i kažem, kada sam čuo Šemsu telefonom, zaista je također malo zaplakala i također je bila vrlo sreća što će večeras ne, kad su njih dvoje bili, da. Ja sam precrkla. Ja, da, čuli smo se. Kaže, šta si mi Gorane uradio večeras, kaže, precrkla sam, tako je bilo. Yes. Da. Dobro, idemo dalje. Veliki pozdrav za sve pevače Južnog vetra, svaka čast za emisiju. Poseban pozdrav za Draganu Mirković od Lukavčana. I najbolja pesma, sama kao kajmak od Marku. To je vjerojatno pesma sama. Znaš kako ono pevaju na ciganskim svadbama? Pa kaže, znaš ono... Nina, ono, ni na nebu, ni na zemlju, ni kako i do Džeja, pa ne znam, tako i sad kod tebe. Sama kao kajmak od Marku. Sama kao list na vetru. To smo mislili. Puno pozdrav za kompletan Južni vetar. Posebno pozdravam Kemala, najslušaniji ste u gori. Pozdrav od Dževada Goranca iz Beograda. Hvala. Pozdrav za sve goste, svaka čast na ovom sastavu. Mogu samo reći da sam se naježila kada sam ih vidjela sve zajedno. Definitivno su proradile emocije. Mislim da se ovaj sastav u istoriji više neće ponoviti. Želim im sve najlepše u životu, kaže pozdrav iz Sarajeva od Alme. Hvala. Hvala Almi. Poseban pozdrav za Draganu Šemsu, Kemala, Mileta, Sinena od Mirsade, Aldine, Nefe i Bahrije iz Irske. Najbolji ste. Hvala. Ja molim ako imamo neko uključenje dok ja čitam, evo, da pripreme kolege. Pozdrav svima u studiju, posebno Dragani i Kemalu Malovčić. Dragana, molim te, dođi što pre u diskoteku Forsheim u Nemačko. Tvoja obožavateljka i veliki poljubac za tebe. Volimo te najbolje, si samo tako nastavi. I hvala tako svima, dalje. Ja vas obožavam. Mm-hmm. Veliki pozdrav za Zvezda Južnog vetra, pitanje za sve. Da li bi napravili nešto kao bijelo dugme, pričali smo na tu temu. Najlepše hvala Gorani Ben Televiziji, hvala vama za divno veče. Pozdrav za sve goste, pogotovo za najmlađeg i najslađeg člana Draganu Mirković. Ova emisija je... I dalje najmlađa. Do pre par meseci je delovao... Kako su me čuvali, to niko ne zna, iskreno. Svi su me čuvali, svi su me mazili i pazili. Pa nije ti bilo loše onda uopšte. Pa čekajte, zašto ja plačem večeras? Pa mislim, svašta. Što mi je bilo lepo, najlepše. Da. Ova emisija je do pre par meseci delovala kao nešto nemoguće. Pa se nadam da će se to desiti sa koncertom Južnog vetra u Beogradu. Da, to nije. Jer me ne slušaš ništa. Ja se izvinjam. Da ja izađem. Kaže, ova emisija je do pre par meseci delovala kao nešto nemoguće, pa se nadam da će se to desiti sa koncertom Južnog vetra u Beogradu. Ušće bi nam bilo malo. Aleksandar iz Beograda. Nikad se ne zna. Ajmo da bude to tako. Puno pozdrava svima, poseban pozdrav Miletu od jednog najjačeg fena iz Beča. Bila sam Šepsina Kopšinica kada je bila udata za Ibru harmonikaša u Šabačkoj, u Šabcu. Da li je u kontaktu sa Ibrom? Da, je u keksu skroz. Čitao sam u Trnu, da, dobro, to je za Šemsa, ovo je dalje. Jesi bila udata za Ibru? Da, da. Jesi? Jeste čuješ sa čovekom? Ko se čuje sa bivšima još? To je bilo prije 40 godina. Režija mi ne reaguje. Čitao sam od... Molim te još jednom, Mile. Ponovim, kamere nisu slikale. Šta si radio? Prije koliko godina? 4. Ma nemoj! Da li sam ja bila u pravu kad sam rekla da mislim, ostaće takav. Neverovatan je, majke. Čitao sam u Trnu da Kemal ima u Nemačkoj vanbračno dete. Kemale? Nek je ona mali i zdrav. Nema, moja su sva registrovana djeca. Hvala.
Zašto Sinan stopira izlazak albuma svome sinu Medi već 3 godine i da li mu je sin Čelo izašao iz zatvora, pitanje je. Sve čitam, znači... To je izašao iz zatvora, to jeste. A Medi je... Album izlazi sutra ili preko sutra. Album, evo vidite. Znači, pozdrav. Pozdrav za sve članove Južnog vetra, stvarno si super. Ovo sam valjda čitao, više sam sve izmešao, ne znam što sam čitao uopšte, nije ni važno. Idemo, imamo telefonsko uključenje. Ko je sada na vezi? Koleginica iz Blica, Simonida, je li tako? Dobro veče. Nemamo, pukla veza. Nema veze. Halo? Dobro veče. Ja ne vidim, ja sam malo i stariji, malo po meni daleko monitor. Zoran Jakšić, halo? Da, ja sam. Poštovanje, ja Zoki, sam... kolega novinar, dobro, ja sam pogodio. Zoki, ja, dobro večer, dobro nam došao. Dobro večer, pozdravljam sve poje prijatelje, pevače. Sa mnogima sam u Sarajevu rastao. Poznajem mnoge koji su u to vreme krenuli na svoju uspešnu karijeru. Jedno pitanje za... Kemala, s obzirom da je pre 2 dana imao jedan uspešan nastup u Novom Sadu, da vam kaže svoje utiske i čuo sam od Siniše Kajmakovića, direktora muzičke produkcije Renome, da 14. jula na Tašmajdanu priprema, odnosno sprema jedan veliki koncert. I čemu se nadao? Boga mi, klima glavom, Zoki, hvala na uključenju. Za ovaj taš klima nešto glavom. To kaj Maković priči. Bože. Šta bi? A, evo. Pogledit sam ti si sada. Pa nisam psovao. Dobro, mi se dogovaramo, čuli ste me kako viče da mi spreme još nešto od materijala što nije ovaj ništa strašno. Nisam psovao ovoj emisiji, to je najvažnije, je li tako? Voljao se malo. Mikrofon je aktivan. Čuli smo i vidjeli malo iz Novog Sada. Šta je sa Tašom Zoki pitao? Bilo je strašno, bilo je stvarno fantastično. Ja sam se iznenadio i ne mogu da vjerujem da je toliko to slušano, da ti ljudi toliko mene slušaju i vole i gore. Puna je dvorana bila. Ali kako vidimo, nije uopšte ni pjevao. Da, samo ovako. Da li će biti Taša, Siniša bi volao? Pa ne znam, pričamo, dogovaramo se. Ja mislim, ako je Siniša to već isplanirao, da je to tu. Dobro, pozdrav. Znači, super. Za Taš. Svaka čast Čomore, da si skupio Južni vetar. Ujedno i pozdravim sve, posebno Kemala. I veruj mi, naježio sam se najmanje 50 puta. I Skelna pozdrav, hvala svima. Pozdrav za sve članovi Južnog vetra, stvarno si super, svaka čast, samo tako, najbolji ste, veliki pozdrav za sve u studiju, od familije Hasanović iz Nemačke, Dada iz Amerike, meni pozdrav, hvala gostima, najbolji su, posebno pozdrav Kemalu i Sinanu, pitanje za Kemala, da li planira turneju po Americi uskoro, to sam već rekao. Jedna molba, ako može, ikako svi od gostiju da otpevaju neki mali deo svake svoje pesme, uživo, bez muzike, unapred, kaže Dado iz Amerike, jel možete? Neko umoran, neko nije, neko može, ja stvarno nisam... Neko može, neko ne može, neko je ovaj potrošio glas. Biće pesama dovoljno večeras. Ajmo mi sad recimo da zapevamo. Kemale, evo prozivujte večeras, ajde pevaj malo. Ajmo, kako ću. Da se vratimo. Dobro. Moramo da budemo brzi, mi smo tražili produžetak i dobili, ali moramo sad da ispoštujemo ovih 20 minuta što još imamo. Na vezi imamo koleginicu Simonidu iz Blica, ja sam je malo čas prozvao, pa nadam se da si ovdje večera, Simonida. Dobrodošla. Dobro večer, Gorane. Svaka čast. Ne bi me uopšte iznenadilo da u nekoj od sljedećih emisija okupiš recimo Beatlese. Hvala, ljubim te. Stvarno je divno i onako nestvaran prizor vidjeti Južni vetar na jednom mjestu.
Ja mislim samo za te kese da se dogovorimo pa da vidimo i čujemo uđevo na koncertu. Kesom. Sinane, skeksom. Kesom, kesom. Ja imam pitanje za Sinana, ali ovako ima malo i objašnjenje. Mi novinari kada pominjemo ime Sinana Sakića, obavezno kažemo fenomen Sinan Sakić. Zašto? Mnoge kolege, Sinane vaše, ne silaze sa televizije, naslovnih strana, novina, a nikada nisu imali solistički koncert, jer valjda i sami znaju da ne bi mogli da napune ni svoju dnevnu sobu. Može jedino koncert za jednu osobu pa da napune spavaću eventualno. A Sinan ne, njega retko ima na televiziji, u novinama također retko, pred koncert osvane 2-3 plakata tu negde u ćošku, a nema sale ili hale koju ne može da napuni. Publika vrišti, ludi, šizi, pada u nesvest. I sada želim da Sinan svima nama objasni kako, u čemu je povrat. Pa ne znam, jednostavno ja najvjerovatnije tako zračim. Jednostavno dolazim u situaciju da predajem samog sebe na sceni, dozvoljavam da, publici da peva isto onoliko koliko ja pevam. Dajem maksimum od sebe, ne znam da isfoliram ni jednu jedinu pesmu koju pevam i to je najvjerovatnije neki moj pečat i neki moj lek za publiku i ona to osjeća tako da se ja predajem maksimalno. To je najvjerovatnije to. To je obično. Danas publiku ne možete da prevarite. Znači kad dođete na scenu i kad uzmete mikrofon, kao što je nas pet radilo, kad uzmete mikrofon istog sekunda zna kako zračite. Da li ćete da isfolirate pesmu ili ćete da je otpevate od srca, iz duše i tako dalje. Simonida, hvala puno. Evo, pozdrav za Simonidu može. Mislim da je vreme da vam Šemsa otpeva nešto sada. Šemsa, si spremna? Uvijek. Izvoli. Pozdrav za Šemsa. Da budemo brzi, evo još pitanja. Evo kolega Draško Ćimović se javlja. Sve pozdravlja. Pitanje za... ovako kaže prvo. Pozdrav svim mojim poznanicima. Koliko Mile ima unuka? Dva. Unuku i unuk. Aha. Dvoje. Nosi li Kemal još pištolj kao nekada? Nikako, nema ništa više. Dobro. Razoružanje. Mislim da bi svi trebali bar jednom godišnje da posjetite Mileta Basa. Kaže Draško Ćimović iza Sinana, kaže da si nekorektan prema Miletu Basu. Ja sam bio nekada. Zato što da nije bilo Basa, ti bi ostao bubnjar. Šta kažeš za to? Pa, odlično, šta? Dobro, pozdrav. Puno pozdrava meni, hvala, pozdrav se članovi Južnog vetra, posebno Mileta Kitića iz Donjih Cerana, Borko. Pozdrav Južnom vetru, Dragani, najbolje si, najlepša i da li planiraš neki koncert u Švedskoj? Samo reci cenu. Hvala najlepše, jedan veliki pozdrav za sve koji nas gledaju. Veliki pozdrav svima, svi su fantastični. Moram da izdvojim živu legendu Draganu Mirković. Pozdrav za nju i za tvoje pesme. Pozdrav od Nikole Ilića i ostavi telefon čovjek. Hvala najlepše, Nikola. Šta sad nešto? imamo sada. Da, malo čas je koleginica pomenula kako je Sinan fenomen kad su u pitanju koncerti, kako Sinan zaista, ja se sjećam i te priče među nama kolegama, kaže Sinan može da uzme samo obaveštenje da zalepi na banderu, kaže večeras gostuje Sinan Sakić i bude puno. To ćemo vidjeti u septembru i Natašu. Da, tako nema puno na kvalite. I što reče koleginica, neke vaše kolege zaista ne bi mogli da napune i ni dnevnu sobu i definitivno... ne znači koliko se ko slika da je toliko i popularan i da je toliko. Dobro, ali definitivno reklama puno znači to toga, mislim, da budemo realni u današnje vreme, da. Zašto to govorim? Evo, skoro je bilo na koncert, veliki koncert CC na Ušću, imali smo svi prilike da vidimo. Ja sam tamo gledao koliko je ljudi ostalo van ovih tih ulaza. Toliko je bilo po 3-4 hiljade na svakom ulazu, tako da je definitivno... Verovatno ljudi koji nisu imali para da kupe kartu, ali neki ne bi mogli što kažu da skupe toliko ni na koncertu. Ja sad predlažem samo da par minuta vidimo kako je bilo na Ušću i da se svi zajedno podsjetimo. Ceca. Još samo 2-3 minute je ostalo, dragi moji gosti, dragi prijatelji. Hvala vam svima što ste ispoštovali pre svega moj poziv i skupili smo se večeras ovdje da ulepšamo večer našim gledalcima. I ne znam šta kažem. Na poklon od mene DVD dobit ćete svi narednu emisiju, to je od mene poklon. Hvala vam još jedan put. Sinane, pretpostavljam da ćete se svi pozdraviti publiku. Sinane, 24. imaš koncert samo za kraj brzo, molim te. Pa 24. imam koncert u Novomodracu, moj solistički. Ko se najde, pozdravim se, najde, vidimo se tamo. Sad imam ja sam. Dobro. Znači, želeo bih da pozdravim sve moje prijatelje
koji gledaju, to je Dorćol. Pošto te cenim. I mom drugu Vuku, neka je srećan sin. I mojoj drugarici Slađi. Srećno. Ćao. Evo, Mile. Molim. Kraj, hoćeš da pozdraviš gledaoce? Dobro jutro, Kolumbo. Da pozdravim stvarno i bilo mi je izuzetno fino, što da kažem. Svi smo nekim ovako proradili se, što kažu, neke emocije, ali mnogo mi je drago što smo se ovako sastali. Mi se viđamo i ovako po Evropi radeći, ali ovako da dođemo u jednu emisiju. U ovoj ekipi ovdje zajedno. Stvarno i eto. Probijemo termine brzi da budemo. Nego zaboravili, Kemal nam je dao nekada imena, nadimke svima. To nismo stigli sve, to drugom pričali. Pričali smo u emisijama, da bomi. Hvala što si se potrudio da budemo večera stvarno zajedno. Onako smo malo napunili baterije sad svih petor, bar iz svoje duše govorim. Pozdravljam sve normalno koji su nas gledali večeras od srca. Zaborio sam da pozdravim Marka iz Nostalgije, ubiće me. Evo iza Marka iz Nostalgije. Gamo, ti hoćeš da ga pozdravim. Moj bruda. Ništa, meni je jako lepo bilo večeras. Mi se stvarno viđemo inače, ali pojedinačno. Znači, ne ovako da smo svi odjednom na okupu i ovo je stvarno fantastično nešto i jedan divan doživljaj za mene. Mada ja pretpostavljam da će to sad biti češće, ne pred kamerama, nego privatno. Ali ono što bih ja pored toga želela, a to je da puno pozdravim svoju publiku. Znači, ne samo publiku Južnog vetra, nego i publiku Dragane Mirković. I samo da im kažem da ih puno volim i da sam im zahvalna na podršci, bez obzira što više nisam toliko aktivna u tome, posebno što nemam nikakve agresivne reklame niti bilo čega, ali sam im stvarno puno zahvalna. Hvala Gamo, Kemale! Hvala lijepo, pozdrav svima, sve su moje kolege rekle. I vidimo se u Tašu. Jel' tako? Baš dađe za jače. Dragi prijatelji, hvala svima vama što ste bili uz BN Koktel ove sezone. Narednog ponedjeljka ćemo gledati retrospektivu. Sve uvažene drage goste koji su bili članovi ove emisije, koji su bili gosti ove emisije. Mi se vidimo tamo, znači, od septembra, oktobra u novoj sezoni. I za kraj, možda ima i onih koji nisu večeras voljeli ovu emisiju, ali mi ćemo za njih otpevati nešto. Nek puknu dušmeni i ekipa Južnog vetra. Izvolite.